Jesi li ti uvek tako lenja? Gde je onaj čudni plavi dečak i onaj drugi sa čudnim stavom? Treniraju, penju se na drveće. Suviše teško za tebe? Ne, u stvari ja sam najbolji, zato me sam se i poslao ovdje da vas čuvam. Šališ se. Tazuna, moram da pričam sa tobom. O čemu? Vidiš, razmišljao sam mnogo o mostu. Odlučio sam, dovoljno sam iskušavao sreću. Prestajem sa radom. Sad ćeš da me napustiš, tek tako. Mora da se šališ. Znaš, i do sada sam ostao samo zbog prijateljstva, ali rizikujem život svakim danom koji provedem ovde. Gato i njegove protuve će se pojaviti jednog dana. A kada se pojave, ubićete i most nikada neće biti završen. Besmisleno je, Tazuna. Zašto ne prekinemo dok još možemo i izvučemo živu glavu? Nema šanse. Ovo je naš most. Naše ostrvo je siromašno i ostaće takvo ako nas ovaj most ne bude povezao sa kopnom. Prodaja, trgovina i to je ono što mi ovde gradimo. Neće biti mnogo nade ako smo svi mrtvi. Skoro je podne. Pauza za ručak. Tazuna, hajde da se ovako ne završi. Dosta. I Giči, nemoj uopšte da se vraćaš posle ručka. Zemlja gde je heroj nekada živeo. Šta se ovde događa? Neću izgubiti od tebe. Suje, suje! Suje, suje! Suje! Gde mi to idemo? Hoćeš da jedeš nešto večeras, zar ne? Moram da pokupim neke stvari za večeru. Lopov! Lopov! Šta nije u redu s ovim ljudima? Evo nas. Dobrodošli! Ovo je prodavnica? Ovdje nema ničega. Samo sam... Stvarno si me iznenadila unutra. Ovde se devojke ne biju na taj način. Trebale bi, nešto stvarno nije u redu ovdje. Ponovo! Hej, druška me! Molim vas. Izvoli. Hvala vam. Ovako je otkako je Gato došao ovde. Deca pate, a odrasli se plaše da im se suprotstave. Svi su izgubili nadu, zato moramo da završimo most. To će unaprediti trgovinu, ali mnogo bitnije, taj most je simbol hrabrosti. Moramo da vratimo duh našeg naroda. Kada most bude završen, ljudi će početi da veruju ponovo. Verovaće da mogu da žive dostojanstveno. Ne možemo dozvoliti da nas Gato zaustavi. Sasuke, Naruto, mi moramo da im pomognemo. Još se penje! To je nemoguće! Sustiže me centimetar po centimetar. Ne,
agresivna, Saska, izgubit ću koncentraciju. Verujte mi. Hajde, Naruto, koncentriši se. Hej, ti si dobra u ovome, može neki savjet? Dobro. Čakra zahteva duhovnu energiju. Znači, ako si nervozan ili budeš divljao, neće raditi. Moraš da se opustiš i da se potpuno fokusiraš na drvo. Tako ćeš dobiti stalni dotok čakre u stopala. Opusti se. Koncentriši se na drvo. Da, osjećam je. Idem skroz do vrha ovaj put. Hej, Naruto! Sasuke, šta to radiš? Pokušavam da usmerim svoju čakru. Pa, vidiš, u pitanju je... Šta je u pitanju? To je čudno. On nikada ne priča sa mnom. Šta mi je sada smislio? Ti si, znaš, pitao Sakuru za savjet dok je bila ovde? I šta ti je rekla? Neću to reći tebi. Ovo je sjajno. Prošle su godine od kad smo posljednji put imali ovoliko gostiju za stolom. Javit još! Nemojte da jedete toliko, hoćete da povrećete. Ja moram da jedem. A ja moram da jedem više od njega. To je jedini način da postanem dovoljno jak da ga pobedim. To je tačno.